30. i 31. maja održano je nešto što smo mi već u nekoliko navrata ovdje u našoj emisiji najavljivali. Ultramaratonac Igor Vojnić-Zelić kod nas u studiju i Sandra Mačković, također jedna od učesnica na ultrabalatonu. Pa evo, vraćate nam se sa lepim rezultatima. Pre svega, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo da kažemo prve utiske sa ultrabalatona. Hoćemo prvo dan. Može. Pa, sa obzirom da je ovo 9. ultramaraton po redu oko Balatona koji se održava, mi smo ispred našeg kluba učestvovali sa tročlanom štafetom, nas tri dame, Dragana Tabaković i Edit Tancoš Edit, i mi smo osvojili 15. mesto od nas 25 učesnika, što mešovitih štafeta, što samo ženskih štafeta. I završili smo trku za 23 sata i 23 minuta. Dakle, tri učesnice učestvuju kao jedan takmičar, bi to trebalo da znači kada je vaše učešće u pitanju. Da li ste zadovoljni sa rezultatom? Pa, u svakom slučaju uvek postoji prostor za poboljšanje, ali mi smo zadovoljni sa obzirom na vremenske uslove koji su bili. Bilo je dosta toplo, tako da u redu je. Nekom kome odgovara trčanje na toplom jeste Igor, mi smo o tome već u nekoliko navrata pričali, pa evo, stižeš nam također sa dobrim rezultatom. Tako je, malo preplanulo, znači od sunca bilo je lepo, znači očekivalo se da će biti lepo vreme, međutim, mnogi je iznenadilo ona četvrtak jedno 15 stepeni, pa onda je subota naglo ono bilo, znači neko otopljenje, baš je bilo sunce i od, ja mislim da je bilo nekako oko 170 pojedinaca, ja mislim da je svima jako teško palo, znači ove godine sam baš, i ja imao veliku muku sa time koji inače nema problema, kažem verovatno zbog te nagle promene temperature i nije toliko bilo ni toplo, već je neki bio kao, vlaga je bila velika u vazduhu, inače blizina jezera je, tako da je verovatno to doprinelo da budem još zadovoljniji i još sretniji što sam ovo i četvrti puta završio. Ove godine je bila malo duža staza, 220 km u odnosu na 212 nekih tradicionalnih, koliko je to bilo u prethodnih 8 puta. Tih 8 km viška je bilo dodato zbog sponzora koji je bio malo van staze, pa smo išli do neke vinarije smo trčali i onda kroz podrum te vinarije da bi izašli napolje i tako dalje, i onda je tu bilo tih viška 8 km plus sa tim ekstra usponima, pošto je to bilo u nekom brdu i tako dalje, tako da to nikome nije teško palo i vidim već da su mnogi napisali da mnogo zahvaljuju sponzoru na sponzorstvu, ali da im nije lepo palo to trčanje kroz vinariju i tako dalje, tako da je, eto, to bila neka interesantna stvar. Ja bih samo hteo da, pre nego što kažem bilo šta o trci, o trčanju i o meni i tako dalje, da pomenem da je ove godine bilo do sada najviše prijavljenih iz ove naše države Srbije. Bilo je u pojedinačnoj konkurenciji smo učestvovali Marina Nikolić, koja je trku završila u limitu, znači koja je postala prva žena sa ovih prostora, koja je uopšte uspela da završi tu trku ultrabalaton u predviđenom vremenu. Čak mislim da je ona prva koja je i startovala, ali ajde, to je sad manje bitan podatak, bitno je da je završila. Njeno vreme je bilo 8 minuta ispod limita, znači bila je baš velika borba, velika upornost i ja stvarno od srca joj čestitam i znam kroz šta je prošla, pričali smo sad u ovih prethodnih nekoliko dana, tako da je stvarno zavredila da je ime stoji onako baš velikim slovima napisano, da je ona to prvo uradila. Nažalost što nisu završili, ali srećom pa su bili tamo, odavde su čak iz naše kluba, Karolina Madaras Puškaš
i Dejan Ubornji. Ovaj, oni su isto ovaj, učestvovali u trci u pojedinačnoj konkurenciji, međutim, čini mi se da je Karolina negde na 160 i nekom kilometru morala da odustane, ili bila već previše umorna, bilo je premalo vremena da bi u limitu ovaj, završila trku, a Dejan mislim da je negde na 60. kilometru u onom, znači to ajde kažem negde oko podneva, odustao, verovatno da je ova vrućina dokrećila, a onda taman taj deo ovaj, počinju neki, neka brda, neki uspon i tako dalje, tako da je verovatno mu je to malo teže palo, nije uspio da završi, ovaj, ali bi njima ovaj, veliko, veliko hvala što su bili tamo s nama i naravno veliko poštovanje i tih 60 km, ni tih 160 nije ni malo naivno i nije malo, znači ovaj, mislim da ove godine treba da budemo naročito ponosni na tu ekipicu koja je odavde krenula i već vidim da je to polako izazvalo jedno more nekih pozitivnih komentara i mišljenja po društvenim mrežama, naravno gde bi drugde, ovaj, i da će sledeće godine, verovatno, ako Bog da i ako sve bude bilo u redu, da ćemo uspeti da napravimo još par ekipa i da vidimo da na još par pojedinaca krene, pa tačno da ovaj, nije nikad sramota takvu trku ne završiti, znači velika je stvar usuditi se i stati tamo u 6 sati ujutro i krenuti sa time da sad vi hoćete 220 km da istoči. Da li se kreće sa nekim ambicijama ili se samo kreće da se pređe cilj? Pa... Vas obitelj. Pa tu je najveća ambicija, bar ono što ja čujem od drugih i po meni, prevazići samog sebe. Jer to je jedan put, da kažemo, kao put hodočašća, gde se susrećeš u toku te trke sa samim sobom, sa svim svojim mislima i sa svojim slabostima. I svaki put kada napraviš taj neki novi korak, ti si prevazišao sam sebe i isto kao i za život, nije stvar u cilju, stvar je u putovanju. Kroz sve te trenutke koje prođemo u toku tih 220 ove godine kilometara ili 212 prethodnih godina, to je jedno veliko iskustvo, jedno veliko druženje, jedno veliko prijateljstvo i puno uspomena koje se ponesu sa takvih trka. Ono što je isto jako važno, imati da li tu neku ekipu ili tim podrške sa sobom. Od toga puno zavisi. Reći pravu reč u pravom trenutku, biti na pravom mestu, podržati tog svog člana ekipe i to jako puno znači ponekad da se završi trka. Jedan takmičar, tri učesnika, da li je to prednost ili svakako mana? Dakle, kako možemo to? Da li možda sledeće godine planirate pojedinačno da učestvujete u trci? Pa, to je prednost u tom smislu da mi nemamo kao pojedinci da istrčimo 220 km, mi podelimo to na neke deonice. I to je neki izazov u svakom slučaju, zato što je dosta teško krenuti, stati, krenuti, stati, jer organizam se u toku trke ohladi, pa ponovo krenuti i pokrenuti sve mišiće posle 20 sati ponekad nije lako. Ali može se, sve se može. Naravno da postoji, naši snovi postoje, da se ponekad uključimo sami, i postoje ljudi koji nas inspirišu, kao Igor, kao Marina Nikolić i sve moći. Hoćemo vidjeti u pojedinačnoj trci sledeće godine, da li imate takve neke ambicije ili ima neke trka pre i na kojima ćete uzeti učešće? Još je rano da se kaže za sledeću godinu, naravno ja mislim da imam taj san, da li za sledeću godinu ili neku tamo, ali imam taj san, a do tada imamo učešće sledeće nedelje, u stvari ne ovaj vikend što dolazi, nego onaj tamo. U Subotici će se održati ovaj međunarodno to ultramaratonsko takmičenje u kome smo se prijavili, dosta nas iz našeg kluba. Ja sam se prijavila na 12 sati, koleginica Dragana Tabaković se prijavila na 24 sata, tako da
i dolazi nam Marina Nikolić da uveliča našu trku i da nas inspiriše i dalje. Ona se isto prijavila na 24 sata. Evo, imamo sve više žena koje trče duge trke, pa tvoje mišljenje. Evo sad ću vam kažem jedan podatak koji je ovaj, koji je uočen, znači, ne od strane mene, nego uopšte u svetu, ovako kao pojava, a to je da žene ovaj, počinju da sustižu sa rezultatima muškarce. U ovom delu ultra trčanja, znači, rezultati, rekordi ovaj, na određenim distancama se smanjuju polako, znači razlika se smanjuje. Tako da ovaj, ja mislim da je to jedna ovaj, jedna dobra pojava, znači evo ja stvarno podržavam naravno učešće žena u sportu i to je nešto što je ovaj, što je super i što je lepo. Problem je jedini što je ovaj, jel da, kod nas malo ta patrijarhalna sredina gde jel da, vi sad kad pored svih svojih obaveza ženskih treba da izvedete 2-3 sata da trčite, onda ovaj, to stvara malo problem u nemir u kući. U porodici. Tako, tako je. Ovaj, pa je verovatno to neki razlog zbog čega je ovaj, manji broj žena ovaj, u tom sportu. Na nekom globalnom nivou, znači čak i ne samo kod nas, ali eto ima primer ovaj, Silvija Lubić koja je doktorica stomatolog, ona je pre 2012. tako je kad sam ja prvi puta uzeo učešće na toj trci Ultra Balaton, ona je pobedila u apsolutnoj konkurenciji, znači ispred muškaraca, ispred žena i mislim da je čak možda jedno pola sata kasnije tek stigao prvi muškarac u odnosu na nje. Ovaj, znači ona je žena, ima porodicu, ima troje dece, ima muža, ima stomatološku ordinaciju. Sve to nekako uspela da uklopi, ovaj, nekoliko puta je učestvovala ovaj, na onom Spartatonu koji smo toliko puta pominjali, sad je bio učesnik u Torinu na tom svetskom prvenstvu. Znači postoji nešto što je gura opet sve neke te svoje obaveze navodno uspeva da, ovaj, da završi i prema porodici i prema ordinaciji, ovaj, tako da verovatno sve se može kad se hoće, ovaj, a kažem, žene su posebno čudo, evo ja se sada fasciniram, još uvek ne mogu da, iako sam ja to ovaj, govorio i u februaru mesecu, da će ta ista Marina Nikolić završi ovu trku, međutim, to je prosto ovaj, neverovatno, ja sam čitao danas neke tekstove, neke izveštaje sa trke koje je ona pisala, znači jako, jako puno teškoća je prošla, jako puno toga i znači to je neverovatno koliko tu glava može da presudi, koliko jedna želja i volja i ovaj, jedan tako motiv tipa imaću onu traku ciljnu, imaću medalju, može da, ovaj, da inspiriše čovjeka da to završi. Jesi se pronašao u nekom delu njene priče? Ja sam se pronašao u 90% njene priče i tačno sam se setio svog prvog tog ultra balatona i tačno sam ovaj, gledao koliko je to sve ovaj, vrlo slično, daj da kažem, znači nisu isti problemi, ne manifestuju se isto, ali nekako iste su misli, ista je ta neka snaga koja gura napred i ovaj, čak ima jedna slika, ovaj, jedna fotografija, znači koja sam se danas jedno 15 minuta smeo, ovaj, gde smo u jednom trenutku ona i ja zajedno na stazi, negde na početku, na lupam nekom 25. 30. kilometru, i ovaj, znači isti korak, leva noga napred, desna noga nazad, ruka ova, znači kao da je neko preslikao i onda sam prosto, ovaj, nisam mogao da verujem, znači koliko je sve to ovaj, vrlo slično, a u stvari koliko to opet neko ume da doživi specifično na svoj način. Ovaj. 32 sata je limit, dakle za žene, koliko je limit za muškarce? Limit je uopšte 32 sata, i za žene, i za muškarce, i za ekipe, znači limit je isti. Ovaj, tako da, verujte mi da im nije lako, ni njima ekipama, ni ženama, ni nama, ovaj, da uzimo u taj limit, da sad završimo, ali svakako, evo, tih 8 minuta Marini je donela
tu i medalju i tu zastavicu koju je ona držala. Kao lento. Lento, da. E sad, same pripreme, bilo li je možda nekih prelomnih momenata, evo i sada po četvrti put ili kod vas, kada ste možda mislili ili samo pomislili da odustanete? Dakle, da li je bilo sad u ovoj trci ili to je normalno da ima gotovo u svakoj trci tih momenata? Ja mislim da ova puta bilo jedno 8 puta. 8 puta barem, jer stvarno je ovaj, ali znate kako to na sekundu prođe kroz glavu, ovaj, što sada, šta zbog čega, što se ja sada mučim i ovaj kako to boli i onda to posle 5 sekundi ovaj, opet se nađe neka snaga i opet samo malo da krene ono, znači da onaj osjećaj da dođe opet i onda opet nema po 5 sati opet takvih razmišljanja, onda opet dođe na 5 sekundi, tako da previše kume da iskontroliše te neke krize, znači ja znam da je svima nama bilo teško i onome što je stigao prvi i onome što je stigao zadnji i onome što je, znači svima je u određenom trenutku bilo, možda taj što je bio prvi možda imao 25 kriza, pa čovjek ume da iskontroliše to bolje i da na bolji način to kanališe i da ga to možda čak i više motiviše da onda ide još jače. Postoje ljudi koji razmišljaju tipa, joj, jako mi je sada teško, daj da ubrzam pa da to što pre završi. Toga stvarno, znači evo čitao sam ovih dana, znači dečko koji je bio najbolje plasirani Mađar, tipa negde oko 23 sata, nešto preko je završio ovaj trku, on je na 200. kilometru, upravo mu se to pojavilo. Ima još 20, sve me živo boli, ne mogu više, hoću da stanem, hoću da sednem, ali ajde još ova 2 sata da ne budu 2, tih 20 km ne bude sati 45 da se manje muči. I to ga opet ovaj, dodatno motiviše, neko sluša muziku, neko gleda, čak su oni puštali neke, eto, to sam sad prvi puta, mislim da je neke strane humorističke spotove, emisije, nešto tako u toku, pa on to sluša, pa tako da vidim da je, ali je, verujte mi, čovjek tu mnogo, mnogo, mnogo više inspirisan nego kad bi išao pa ti 220 km probao sam da uradi, jer oko vas je gomila, znači ove godine je bila, mislim, negde blizu 3.500 učesnika, znači što je ekipa. Tako je, 600 i nešto ekipa je bilo, što tročlanih, petočlanih, desetočlanih, ovaj, pojedinaca, znači reksimo 170, ovaj, plus ljudi koji su sa njima, plus biciklistička trka, koja nije trka, nego je cilj samo obići jezero, znači bilo i takvih. Znači negde se tu motao oko 4.500-5.000 ljudi toku trke i svi vam oni viču, navijaju, bodre vas, znači to je jedna onako baš lepa pozitivna energija tamo od petka popodne do čak nedelje uveče, znači kad se onda spusti zavese i onda se njima bude pomalo žao što je život. Koliko je trajao oporavak od trke? Može da se kaže oporavak ili odmor od trke? Pa drugačije, znači za pojedince koji trče, drugačije za ekipe. I drugačije za ekipe koje su 10 članova, one kada rasporede to po pojedincu bude nekih 20 km, a za nas je bilo, sad zavisi od kojeg člana, kako ja sam imala samo 60 nešto km, Edita je imala bliže 70 km, Dragana je preuzela najveći deo sa 90 nešto km, iskoristila je tu trku kao pripremu za ovo predstojeće takmičenje. Sad, nažalost, nisam razmenila sa njima iskustvo koliko njima traje oporavak, ali, na primjer, ja sam već u ponedeljak izašla na jedan manji trening, tako da, ovaj, ali mogu iskreno reći da sam ih juče videla da i njih dve idu na trening. Tako da, ovaj, to su neki manji treninzi posle toga, naravno koliko je sve prošlo dobro i bez povrede. E sad... Nije bilo povrede, jel tako? Da, ovaj put nije bilo. Tvoj oporavak, odmor? Pretpostavljam da je traja. Ja obično idem onom, da, logikom kad osetim da mogu i da hoću i da želim, onda izađem to sad, ajde da kažem, dan, dva, tri,
pet, nije nikad trajalo pet, ovaj, pošto uvijek posle drugog, trećeg dana poželim. Sve zavisi, znači meni je najveći neprijatelj su mi ti žuljevi koji imam ih onda jedno 20 najmanje posle svakog takvog i onda ovaj, njih malo već kad, ono, kad sredim, smirim, znači za dan, dva, onda ja već polako razmišljam o tome da, da krenem, ali dobro, sad je, ovaj, što se kaže, meni je ovogodišnji cilj i taj najveći je Spartaton u septembru, tako da bi ja ovaj, sad stvarno volao malo da, što se kaže, odmorim u smislu tom da malo sad pametnije uradim neke stvari nego što sam prethodnih godina, što do sada evo uspevam u smislu tome da vidim da neke svoje rezultate popravljam, znači ovo smatram boljim rezultatom nego prethodne godine, iako je neuporedivo zato što je nije ista staza, jel da, i ovaj, distanca je veća za tih 8 km, pa time pre, mislim da je vreme u odnosu na prošlogodišnje isto, ali je, znači, staza duža i bila je nešto malo ovaj, brdovitija i tako dalje, znači, ovaj, pokušavam da, znači, slušam telo, da ne idem po svaku cenu, znači sad u neki trening koji mi dono više ovaj, štete nego koristi, kombinujem to sa još 2-3 sporta, mislim smo prošle puta pričali o tome, o biciklizmu i o plivanju, pa sad eto, nadam se, naravno, ovaj, ovo je sada, u ova 2-3 dana bitno dobro i jesti, kvalitetno i tako dalje, jer tu se mnogo kalorija potrošila, ne znam, neka računica je verovatno ako je trčanje negde oko 700 kalorija po satu, ovo je 20 danjih i 30 sati, to je 21.000 nekih kalorija otišlo. Zaista dobar trening. A, ovaj, a dnevno, ako čovjek dobro jede, otprilike mislim da je unos negde oko 2.500-3.000 moguće. Znači to je neki 10 dana bi sad trebalo ovaj, pojačati ishranu, kvalitetno znači napraviti i to je ono što možda to su te stvari koje nama fale, znači mi pokušavamo da držimo neki korak sa svetskim rezultatima, međutim ne možemo zato što fali nam malo i taj nutricionizam da to neko malo možda isprati pa da se neko pozabavi tim aspektom povreda, prevencijom povreda, znači to su stvari koje fale, koje mi ne možemo sebi da priuštimo ili ovako previše mislim da ovaj, para dajemo i ulažemo u samo to da mi odemo na trku, da treniramo, da imamo patike, da opremu menjamo što je češće moguće, znači ovo je neki ekstra, pa onda pokušamo nešto tu individualno na internetu da nađemo neke ovaj, savete, neke... Ali mogu da se pronađu s neki sponzori koji veruju u vas i koji su zaista voljni da pomognu u tom smislu, finansijskom naravno ili... Pa ja pokušavam znači da oformim metod tu, ajde ispred, tu je Elvira Janoš ispred tog Ultramaratonskog saveza, ispred kluba ovaj Paligo Palus. Pokušavamo da nađemo neke ljude koji će prepoznati neki, znate kako danas vam teško neko daje, a da za uzvrat ne vidi neku svoju, ne kažem korist, ali barem promociju, pa je, eto aj sad već pričao sam sa nekim ljudima kojima je, koji su iz branše recimo proizvodnje zdrave hrane, oni su tu nešto malo kao zainteresovani, daj Bože da tu pokušamo da napravimo neku sponu, nekim ljudima koji su u toj da kažem fizioterapiji, oni će se svi pojaviti, svi, neće svi, jer nisam uspeo baš sve ovaj, da ih nahvatam, ali jedan deo dobar će se pojaviti njih na ovoj trci koja će biti na Paliću. Ovom prilikom naravno eto, pozivam i medije i vas da i vi možda malo date podršku pa da možda izađete 10-15 minuta, 24 sati traje trka, tako da zakasniti ne možete, pa da je to tako malo da se to i obeleži, da približimo ljudima, da vide oni kako to sve izgleda, kako to funkcioniše, ko to trči, kako trči, na koji način i tako dalje, a i znači ljude koji žele da, ovaj, da vide kako izgleda to i koji razmišljaju da krenu nekim tim stazama trčanja, a ja vidim da je dosta njih već i krenulo i sve više svakim danom, hvala Bogu ovaj, da je to tako.
Ovaj, znači to je 13. jun, u podne počinje trka, do 14. juna do podne, ovaj će sigurno neko biti na stazi. Znači čitavi dan, čitavu noć, bit će tu, znači, ovaj, kažem, i sponzora, bit će vjerovatno i ovaj, moć će tu i da se malo sedne, da se popije sok, da se pojede sladoled i tako dalje. Eto, već smo i sa tim ljudima koji bi doneli sladoled na nekim pregovorima, pa kažem, biće, nešto će biti, ali ovaj, prema ove vremena. Imati priliku još to da najavimo. Ja vam se zahvaljujem što ste bili večeras moji gosti. Hvala. Hvala.